pošto sve živimo uz malim stanovima, pa nemamo, nažalost, put sa toliko pasa, ali su nam zato stanovi pokrpani mačkama. Sad baš imamo macu koja, to je više mačaka, ne znam što se dešavaju godine. Imali smo preko, mislim, 5 maca koje su ostale bez nogu, jedne noge, 2 noge. Uglavnom sve su spašene i takve mace super funkcioniraju. Bez problema, znači hode na 3 noge, 2 noge, tako da stvarno nekad ljudi misle da je to mučenje ili nešto, ali maca stvarno ja imam mačku koja je ostala kod mene jer ona uz to što ne može hodati na zadnje noge ne može sama ići na WC, znači ja joj trebam 2 puta dnevno prazniti mihur i crijeva i znači opcija je bila ili eutanazija, ali takvu macu naravno niko neće udomiti, tako da bi to ostala kod mene i ona je presretna, super funkcionira, malo je predebela jedino.